Brate, možda su isključili telefon. Barbara, da isključi telefon, si ti normalna, bre? Ma ljudi, Barbara nikad ne gasi telefon. Sigurno se nešto desilo, imam loš predosjećaj. Evo, tahikardija, ne. Jeste zvali policiju? Izvini, jel si ti mešavina Einsteina i Edisona u najmanju ruku? Kako je moguće da je ona ceo dan nedostupna? A otkud ja znam? Pa nisam ti ona balkanska proročica Kleopatra, pa da znam. Pa ja se bojim da nemam dobro vesti. Kako? Ja sam odmah po vašem pozivu kontaktirao hitne službe za svaki slučaj. Ja može. Od jutra do sutra, dve epizode. Večeras u 21.15 na Prvoj.